dok se ukućani trude da ne nerviraju Aneli Ahmić zbog abortusa. Janjuš se ponaša kao da je već zaboravio na taj nemili događaj. On je u jednom trenutku otišao kod Stanislava Krofaka u pub, a odmah za njim je došla i Maja Marinković. Maja je inače još ranije pričala da joj Janjuš vraća udarce zbog komentarisanja njegovog ponašanja. Istakla je da je to užasno nervira, a sada ju je dodatno šokirao. Možemo ona i ja da napravimo svadbu. Šta bi falilo da ti i ja budemo isto? Pitao je Janju Stanislava, a Maja ga je upozorila da prestane. Šta pričaš ti bre? Što mi praviš probleme? Nervozno je reagovala Maja, ali njene reči nisu prečile Janjuša da nastavi. Oduvek ti je bila želja da ti i ja pravimo svadbu. Istakao je Janjuš.